Ja kad sam čuo za toga gospodina Kuna, ja sam onako, meni se svidio čovjek, malo pričao ono, a ja opet naivan, glup, jel, Sremac i Stare Pazove, a obogati ovaj fino čovjek priča, pa kad sam ja poslije saznao neke stvari ispod žita, pa ipak je to jedna obična matora lažljive đubre, i da ne govorim za gospođu Kisić i ostale, razumete, ništa ja njima ne verujem. Jer sam se u toku epidemije uverio od jako mnogo lekara da sve to što oni rade, pola je bespotrebno. Te maske, koga one čuvaju? Koga one čuvaju? Ta maska koju mi nosimo, ona je, može da te zaštiti sat vremena, eventualno sat i po, dok se ne ovlaži, poslije toga marš u pizdu materinu. Znači, te maske, to bez veze, potrebno je, razmak je potreban. Jer ja i sada kada pričam, iz usta izleću tako neke, jel? Ali te moje, ta zrnca koja izleću iz mene, iz mojih usta, one mogu pola metra, metar. Ne mogu ja ni da pljunem do tebe, a ne da ovo sa što izleće iz mojih usta. Pola metra, metar. E to može da te zarazi, da prenese taj virus. Ali to je pola metra, metar. Jel? Znači, ta razdaljina je potrebna. Ali ne možeš ti sad narediti svakome. Čovjek ima astmu da nosi masku. Dete polazi u školu 7 godina da nosi masku. Koga vi zajebavate? Koga vi zajebavate? Koje će dete izdržati 3 puta, 4 puta, 5 puta, zavisi od časova, po 45 minuta da nosi masku? Ko je? Šačević izmislio. Pa što je on ministar? Što je on ministar prosvete? Što je pametan? Ne, što je bio direktor privatne škole u kojoj je Vučićev sin išao. Javna tajna. Što zajebavate ljude? Dajte vi njemu neko tamo mesto i lepu platu, a nemojte nesposobne ljude dovlačiti pred skupštinu, u skupštinu, davati im mesta, ne znam nija koja,